Okupili smo se danas da proslavimo 37 godina uspešnog rada i poslovanja Gerontološkog centra u Subotici. U ovih 37 godina ovu ustanovu su vodila četiri direktora. Gospođa Natalija Novaković, koja je prvi direktor i koja je krenula sa osnivanjem ove ustanove i sigurno nosi velike zasluge što danas imamo ovaj centar na ovom mestu i u ovom obliku. 90. godina ustanovu je vodio gospodin Ilija Burzan. Njemu pripadaju zasluge što je u najtežim vremenima sankcija, inflacije, nemogućnosti finansiranja i drugim nedaćama koje su nas zadesile tih 90. godina, između ostalog i ratovi, uspešno vodio ovu ustanovu i posljednjih 14 godina koje je obeležio upravljanje ovom ustanovom u strane doktora Nenada Ivaniševića, koji je zaista ovu ustanovu podigao na jedan visoki nivo i dostigao određene standarde koje sam ja uzeo sa sebe da ih očuvam i pokušam da tu lestvicu uspešnosti podignem bar za milimetar gore. Na čelu ustanove sam godinu dana i ovih godinu dana pokušao sam da sumiram šta je sve urađeno i zaista ja nikad sebi ne pišem govore, ali ono što je urađeno u proteklih godinu dana moram se staviti na papir da slučajno nešto ne bismo zaboravili. Projekti koji su započeti još od 2013. a završeni su tokom 2014. godine, moram ispomenuti, jesu projekti energetske efikasnosti. Prvi je bio projekat iskorišćavanja sunčeve energije upotrebom solarnih kolektora, gde smo dobili 3,5 miliona dinara od autonomne pokrajine Vojvodine, pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine i gde smo dobili 13 miliona 100 hiljada dinara za uspostavljanje sistema na agropelet za zagrevanje objekata, a taj sistem je instaliran u objektu doma za negu koji se nalazi u ulici 27. marta. Takođe smo prošle godine realizovali jedan ogroman projekat koji je takođe finansirala pokrajina, delom preko Fonda za kapitalna ulaganja, a delom kroz tehnološki razvoj. Naime, dobili smo donaciju od oko 3 miliona dinara u stiroporu i oko 7 miliona je finansirao Fond za kapitalna ulaganja, čime smo zaokružili kompletno termoizolaciju objekta doma Ludova šuma, koji sada zadovoljava sve energetske standarde u pogledu uštede energije. Naime, u prethodnim godinama je izvršena zamena kompletne stolarije, a prošle godine smo uspeli kompletan objekat, odnosno fasadu, termoizolovati. U 2014. godini smo realizovali još nekoliko projekata, između ostalog u saradnji sa gradom Suboticom, uslugu pomoći i nege u kući. Taj projekat je bio vredan nekih 1.700.000 dinara. Zatim preko Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju uspeli smo postaviti sistem za detekciju dojave požara u domu Dudova šuma. Vrednost projekta je bila 2.100.000 dinara. Zatim takođe preko istog sekretarijata Pokrajinskog postavljanje sistema video nadzora u domu za odrasla lica. Taj projekat je bio vrednosti oko 400.000 dinara. Realizovali smo projekat javnih radova za osobe sa invaliditetom u vrednosti od takođe 1.600.000 dinara i takođe smo realizovali preko autonomne pokrajine Vojvodine, preko sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine projekat postavljanja solarnih kolektora u domu za negu. Ono što je u toku, to su projekti postavljanja kotlarnice na agropelet u radnoj jedinici Dom za odrasla lica, znači u Bele Čikoša. Tamo su u toku radovi, to je finansirao takođe pokrajinski sekretarijat za energetiku u dve faze, u ukupnom iznosu od oko 10.500.000 dinara. Osim toga, krajem prošle godine realizovali smo još tri projekta. Jedan je projekat javnih radova pod nazivom Pomozimo jedni drugima, koji smo, gde je nosilac projekta bilo Gradsko udruženje penzionera, a mi smo dali logističku i administrativnu podršku tom projektu. Vrednost tog projekta je 1.300.000 dinara. Radili smo projekat takođe sa Gradskim udruženjem penzionera, što je finansiralo Ministarstvo za rad, zapošljavanje
boračka i socijalna pitanja u vrednosti od 900.000 dinara i informatičku edukaciju dece sa autizmom, to je projekat Gradskog udruženja penzionera, gde smo takođe mi radili administrativnu obradu projekta i logističku podršku, to je projekat od 200.000 dinara. Ono što moram napomenuti kao najznačajniju dotaciju radove ustanove u toku prošle godine jeste 50 miliona dinara koje smo dobili od ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i iz kojih 50 miliona se gradi novi objekat od 800 kvadrata u domu za negu. To će biti objekat za smeštaj palijative, takozvanih ležećih bolesnika, i taj projekat je u završnoj fazi, očekujemo da ćemo u toku narednog meseca imati primopredaju tih radova. Takođe smo od ministarstva dobili prošle godine još oko 10 miliona dinara kroz finansiranje nabavke razne opreme kako za kuhinju, tako i za dešeraj. I ono što nam je vrlo značajno jeste, moram istaći, 9,5 miliona dinara koje nam je obezbedila vlada autonomne pokrajine Vojvodine na ime nedostajućih sredstava za finansiranje otvorene zaštite. Grad Subotica nam je za prošlu godinu smanjio sredstva za otvorenu zaštitu. Naime, ta sredstva realno iznose oko 51 milion, mi smo dobili 39 miliona kroz gradski budžet i nedostajuće sredstva nam je autonomna pokrajina Vojvodina nadomestila kroz rebalans pokrajinskog budžeta. Mi sa tih 9,5 miliona uspevamo nekako da zatvorimo ovu godinu, pošto su ta sredstva odobrena krajem godine i faktički se finansira 2015. godina. Za narednu godinu zaista ne znam kako ćemo, vidjet ćemo, ali ono što sam ubeđen da će grad prepoznati potrebu da vaninstitucionalnu zaštitu koja u Subotici traje od 1971. godine kada je osnovana služba pomoći i nege u kući do današnjeg dana podrži, održi i sačuva. Da li možete da nas podsjetite trenutni kapaciteti koji su? Trenutni kapacitet ustanove je 530 korisnika, popunjenost kapaciteta je od 95 do 98%, imamo određene liste čekanja, nažalost u poslednje vreme sve više primamo palijativu, a sve manje primamo fizički i psihički očuvane korisnike. Otvorenu zaštitu koristi oko 850 korisnika otvorene zaštite i imamo listu preko 200 zainteresovanih za korišćenje otvorene zaštite koju nažalost nismo u stanju da zadovoljimo s obzirom na kapacitete i s obzirom na nemogućnost zapošljavanja zbog administrativnih mera. Imamo 10 gerontoloških klubova koji omogućavaju dnevni boravak našim članovima, penzionerima, najstarijim sugrađanima. Možda neki plan, rekli ste nam šta je sve bilo, možda ako imate neku ideju, zatvorite ovu godinu, šta je ono što od vas očekuje? Ostala nam je realizacija tih projekata, naime taj dom za negu gde gradimo novi objekat od 800 kvadrata svakako treba upremiti sa medicinskom opremom, odnosno sa pratećom opremom, delom medicinskom, delom ostalom pratećom opremom. To će biti isto tako jedno desetak miliona dinara i tu očekujemo pomoć kako od ministarstva, tako i od pokrajine i naravno i od lokalne samouprave, jer tamo treba da bude smešteno 66 korisnika najteže kategorije. Stručni kadar koji će biti tamo? Stručni kadar, nažalost, nema naznaka da će nam odobriti povećanje broja zaposlenih, nego ćemo preraspodelom unutar kuće pokušati iz postojećih resursa da regrutujemo i da iskoristimo kapacitete koliko god je to moguće da opslužimo i tih dodatnih 60 korisnika. Inače, moram da napomenem da imamo jako veliki problem sa odlivom kadrova. Ja sam ovde 11 meseci na čelu ove ustanove, potpisao sam oko 70 sporazumnih raskida sa, uglavnom sa medicinskim osobljem, negovateljima i medicinskim sestrama koje odlaze na zapad u potrazi za poslom. Primanje ustanovi su prilično niska, dobar deo, nekih 60% zaposlenih je na minimalcu. Tako da je to ono što nas zaista ograničava. Samo entuzijazam, dobra volja i altruizam zaposlenih nas drži na nivou na kome jesmo.
Gerontološki centar je bio prea i sada je lider u socijalnoj zaštiti na teritoriji Srbije i meni je to drago. Ono što mi je još draže, pokazujemo da je ustavno dovoljno stabilno, da nije vezano za jednog čoveka i da koliko tim ljudi koji radi u ustanovi dobar, da nije bitno koji direktor. I ono što je svakako značajno jeste da sada što je posvećen svom poslu i on ima puno podršku ministarstva. Najveća investicija na teritoriji Republike Srbije u oblasti socijalne zaštite upravo jeste u Subotici, taj dug, to jeste gradnja objekta u domu za nego. Mi ćemo i u buduće pomagati gerontološkom centru Subotica, ne samo gerontološkom centru Subotica, nego sve ustanove koje dobro rade i ja se nadam da će upravo informacioni sistem koji je instaliran u gerontološkom centru biti osnova za informacioni sistem koji će biti implementiran na teritoriji cele Republike Srbije, jer se upravo ovaj informacioni sistem pokazao kao rešenje koje je neophodno implementirati na teritoriji cele Republike i svih institucija.